Danas Jovan i ja čitamo Čobanin, Marko i Vuk. Marko je bio čobanin u malom planinskom selu. Svakoga dana izvodio je stado ovaca na jednu livadu. Bilo mu je veoma dosadno, gledao iste ovce, iste panine, istu šumu. Marko je smišljao na koji način da se zabavi. Setio sam se, slagaću ljude da sam video. Vuka. Dečak se vratio u selo i počeo da doziva ljude u pomoć. Vuk, vidio sam Vuka. Seljani su dotrčali na livadu da pomognu dečaku. Vuka nigde nije bilo, a ovce su mirno pasle travu. Ovdje ću bolje Vuka. Marko se smejao, a seljani su ga ljutito gledali. Prevario si nas. Nije lepo lagati. Posle nekoliko dana Marko je riješio da se ponovo zabavi. Vuk, vidio sam Vuka. Vuk. Ovog puta mu nisu baš svi poverovali. On opet laže. Bolje da proverimo. Kada su neki seljani stigli na livadu, shvatili su da ih je dečak ponovo prevario. Ha. Ma nikada ti više nećemo verovati. Ne valjaoče jedan. Ali jednog dana Vuk se stvarno pojavio iz šume. A sam gladan. Uplašeni dečak je dotrčao u selo. Molio je seljane da pođu sa njim. Niko mu nije poverovao. Vuk, eno ga Vuk. Tamo sam vidio Vuka. Marko se vratio na livadu i video da je Vuk pojeo ovce. Njam. Dečak Marko je shvatio svoju grešku, ali je već bilo kasno. Bio je jako tužan jer više nema ovce. Lažljivcu niko ne veruje, čak i kada govori istinu. Kraj.